Jovan Jovanović Zmaj. To mi je ortak iz mladosti, sve sam od njega čitao. Ja sam imao jednog zmaja. Ha, zmaju! Znaš da sam imao zmaja, ali sam zmaja i sa njim, to je kombajn. Znaš, kombajn zmaj. I onda sa njim idem tako i... Ograničenje za kombajna zmaja je bilo 15 km na sat. Tu ja nigde nisam vidio u životu, ali 15 km. Dragi naši, dobrodošli još jedan naš podcast. Dragi moj Okiša, dobrodošao u divno naše društvo, to jest mene. Hvala tebi Bokiša, što si me pozvao u ovako divno društvo, to jest tebe. Hvala tebi što si me ispoštovao da dođeš ovdje, a hvala vama sve za sve ove divne trenutke koje ste proveli sa nama i nemojte zaboraviti da nas pratite na ovoj adresi ovdje i da nam na nju isto tako šaljete vaše pitanja. To je dole adresa, to jest u opisu ovog videa, a obavezno nas i zapratite i na adresi u opisu videa možete i da nam šaljete ta pitanja koja hoćete. Dobili smo mnoštvo pitanja, ali u svakoj emisiji možemo odgovoriti samo na jedno. Tako, ali vi uradite nešto, uradite za nas, naravno ja like. I like it. Pre nego što čujemo sljedeće pitanje, vidimo našeg gosta. Ko nam je tu? A sa nama je Sano! Nama naše gošće. Da čujemo vaše cenjeno ime. Iskra. Tako, Iskra, vi ste nas pratili preko našeg kanala. Kakvi smo, molim te, na podcastu? Baš je bilo lepo. Šta ti se najviše sviđa? Samo iskreno, molim te, nema ništa negativno. Ona je iskra. Ti si Iskra. Ona je iskra. Iskrice ljubavi. Iskrena. Iskrice ljubavi. Pa sviđa mi se kad Veca Veverica priča. A Veca Veverica. Ali da bismo došli do Vece Veverice, moramo prvo da vidimo da li mi znamo nešto o ovom pitanju, a da vidimo prvo pitanje. Može? Može da čujemo pitanje. Ajmo. Blaki i Jaki, šta je to stomatolog? Stomatolog. Stoma. Čekaj. Stomatolog. A šta je? Zvuči kao doktor za stomak. I meni isto, ozbiljno ti kažem. Ti isto napišeš kao ja. Ozbiljno, to mi mnogo znači. Znači da moje razmišljenje počinje da se prima kod dece. Znači, čekaj, ajde ti nam reci, šta ti misliš, šta je stomatolog? Evo. Kako ti zvuči to? Zvuči kao neki doktor za stomak. Pa, kao što lepo kaže. Da. I Boki, čekaj, a zbog čega tako, kako to? Pa, stomatolog. Pa i Stomatolog. Evo, Stomatolog, to ti je majstor za to stomatologog. Možda je majstor za stolove? To. Pa to je stolar. Pa to je stolar. Iskreno, sviđa mi se kako razmišljam. Koliko godina? 7,5. 7,5 ideš u školu neku? Da. Gdje? U Jovan Jovanović. Jovan Jovanović Zmaj. To mi je ortak iz mladosti, sve sam od njega čitao. Ja sam imao jednog zmaja. Ha, zmaju! Znaš da sam imao zmaja, ali sam zmaja i sa njim, to je kombajn. Znaš, kombajn zmaj. I onda sa njim idem tako i... Ograničenje za kombajna zmaja je bilo 15 km na sat. Tu ja nigde nisam vidio u životu, ali 15 km. Reci nam, znači, stomatolog. Što bi još mogao da bude stomatolog? Gde gledaš inspiraciju, molim te, gore? Evo. Eno je. Stomatolog. Samo hrabro i površno i komercijalno. Ostaje se bez teksta. Pada nešto na pamet. Ništa. Ajde da zovemo naše drugare u pomoć, da vidimo šta oni kažu. Jeste spremni Iskra da vidimo šta kažu naši drugari? Ajde. Stomatolog. To je neki čovjek koji leči stomak i koji kad se razboliš u leči. Stomatolog leči ruku od prsti koji staviš u usta. I kad ti kad diraš zemlju, ideš sa pes i onda ne operiš ruke, jedeš, onda daj zradi izbilje i onda ti prljav pesak uđe u usta.
Stomatolog je kad nešto kao radiš, a ne zanima te ništa. Nego moraš da se koncentrišeš da možeš da nađeš neke stvari što ti trebaju. Pa stomatolog kao, na primjer, ko ne bude dobar i onda stomatolog je, ko nije dobar, njega pošalju roditelji i 3 dana, tako je nešto, 4 dana, 1000 dana, ne vide roditelje. Stomatolog je zubar. Popravlja zube. Stomatolog je kad ti gleda stomak. I stomatolog je, ja sam jednom bila koji i plašila sam se da će nešto da mi se desi, a nije bila niš. Stomatolog, to mi već dobro sam pitati to. Stomatolog je neki lekar koji dopisuje ko je bolestan, ko je alergičan, ko je dobro, ko povraća uvek, koji je išao ekskurziju, ko je povraćao stomak. Pa meni ovo mi je najbolje. Stomatolog je kad nešto radiš, a ne treba ti ništa. Ja sam glasao 2 puta u danas u emisiji. Stomatolog je majstor za stomak. Ali ja sam... Šta ti kažeš, šta misliš na ove mišljenje? Pa prvo mislim da je zubar, Aha, to ali on je zubar, a ne stomatolog. I ja sam isto to hteo da kažem. Tako je. A dajte da vidimo stvarno šta je on stvari to od stomatologa. Meni je Boki zanimljivo ovo što je rekao. Ja glasam za njega. Kad nešto radiš, a ne radi ti se ništa i treba da se koncentrišeš, a boli te ruka. Pa kako je došlo do tog rešenja, alal vera, mislim, bravo. Ali svaka čast. Ali znaš ti ko najbolje zna odgovore? Ko? Da misliš? Vederica Već. Ajmo nešto za njega. A ćemo odzim. Može, čuska, Zdravo, Veco, draga sveznalico. Evo je tamo, Veca. Zdravo, Veco. Zdravo živo, Bokiša i Okiša. Draga, znaš ko je danas sa nama? Pogledaj, mora ti se predstavi. Ja sam Iskra. Zdravo, Iskrice. On je naš današnji pomoćnik i današnje pitanje u stvari glasi za tebe. Iskra, izvoli. Ko je to stomatolog? Ko je? Oho, baš divno pitanje. Da vidimo, da malo pojasnimo stvari. Zapamtite, stomatolog je tu da nam pomogne da zubi budu zdravi i jaki. Ne treba se plašiti stomatologa, oni su naši prijatelji i popravljaju nam zubiće da možemo jako i čvrsto da jedemo i zagrizemo hranu. A Veca, molim te jedno pitanje. A možda je ovo pitanje glupo, ali zašto se onda taj stomatolog ne zove zubarolog, nego stomatolog? Dragi Okiša, ne postoji glupo pitanje, objasnit ću. Hvala. Kao što sam naziv kaže, zubar je orijentisan samo na zub, dok stomatolog ima šire polje delovanja. Tačnije, on je kvalifikovan za lečenje bolesti zuba, desni, vilice i usne duplje. Sad je jasno. Sad smo... A reci mi, Veco, ko izaziva najveći osmeh kod dece? A, da nije pirke. Pa, moguće da je pirke. A di je pirke? Da li naša Iskrica možda zna di je pirke? Da li ga je Možda videla? je otišao kod stomatologa zubara. Znaš li gde je pirke? Ne. Ne znaš. Dobro, nema veze, možda je otišao kod stomatologa. Veco! Hvala ti puno! Ćao, Veco! Ćao! Zdravo! Ako ne nam objasni svaki put dobro. Sve ne ti vidiš. Ja sad znam tačno ako me boli vilica da idem kod stomatologa, a ako tebe nešto možda boli, ne? Da, volim ovdje zub. Baš sada? Pa ćeš ideš kod zubara ili kod stomatologa, šta ćeš da radiš? Osleću. Kod koga? Kod zubara. Aha. A kod zubara. Pa zato što te boli jedan zub. Ali zubar i stomatolog su sad isto, jel? Da, sad se tako Sve namestilo. to isto, zato što... Oni brine u stvari o, kako bih rekao, o higijeni usne duplje ili ti vilice. Tako je, a znaš ti, Bokiša, ili ti Iskra, ko ima najveće zube na planeti? Konj. Nije. A dinosaurus ili Slon.
Slon, bravo! Zato što ja sam našao, evo vidi ovdje na internetu, vidi ovdje ovako, vidiš kako izgleda ovako, si vidjela kako to izgleda, zub od slona, kaže da slon od zuba može da raste, čekaj, do 3 metra. Kljovenzi bite. Kljovenzi Kaže, bite, izvolite. Prvi zubari su nastali još pre 7000 godina. Čupali zube, vadili i tako sređivali. Mislim da je možda i najveći zub od plavog kita. Moguće, ali zna kako njemu izlaze ti zubi. Na površinu. Aha. Sada, pa ne znamo, da, to vidiš, možemo to da otvorimo jedno pitanje za sledeći put, Iske. Da li se slažeš? A sada došao je trenutak da imenujemo neverovatnu caricu u društvu našem, postaješ naš partner, Boki-Oki, molim te da... Daj, Beč. Da ti stavimo Beč na ovu divnu haljinu koju imaš. Predivna ti je haljina, moram da ti kažem. Imaš balon carice. Carica. Hvala tebi što si bila sa nama i hvala vama što ste bili sa nama danas i gledali ovaj divan video. Vidimo se sledeći put. Puštaj muziku!